Završavamo sezonu. Sezonu smatramo mnogo uspešnim, jer pokazuje ovaj trkački dan koji je 10. Do sada proteklo sve ok, imali smo malo neke poteškoće sa vremenom, ali je sve bilo ok, a ovaj 10. dan pokazuje po tome što imamo, možemo reći, skoro 9 nekih nadmetanja, od čega imamo jednu kvalifikaciju za dvogodce koje smo uveli ove godine. To je u stvari kvalifikacija za dvogoda grla koja hoće da trče u inostranstvu, a nemaju istočanu trku u Srbiji. Onda im treba određena ocena, mi smo ubacili to da imamo. Imamo 7 galopskih trka plus jednu galopsku tradicionalnu s ulkama za Šapac. A od trka, šta možemo da izvojimo od trka? Od trka možemo da izvojimo trku oslobođenja Šapca koja je 2200 metara, to su 3 godine i starija grla. Tu imamo da izvojimo 6 izuzetnih grla koji su baš iznali cijelu sezonu onako kako treba. Od ovih drugih trka imamo sve. Handicap 2, handicap 1, handicap 3, handicap 4, handicap 5, bukvalno za svakog sve. Za dvogoda grla imamo trku od 1700 metara, to je memorial Mička Kostića, nju ćemo odvojiti ovako za neka dvogoda grla kao jedna uspešna trka, pošto je 1700 metara. Šta drugo da vam kažem, imamo svakog za sve za nešto i sam broj kaže, mislim da je negde oko 66 učesnika na ovom trkačkom danu.